Dobro veče, poštovani gledaoci. Počinje još jedno izdanje emisije Skener i večeras govorimo o dešavanjima koja su bila u Pirotu minulih 7 dana. Gost Skenera večeras je Bojan Božić iz Radio kluba Pirot. Večeras pre svega o događajima u Pirotu i opštinama okruga govori kao građanin. Dobro veče i hvala na vremenu. Dobro veče vama i vašim gledaocima i hvala na pozivu. Da. Bilo je mnogo dešavanja u minulih 7 dana u Pirotu, ali u opštinama okruga. Ili stižete svakodnevno da se informišete i što se tiče televizije, ali i drugih medija ovako o dešavanjima u okrugu, ali i na nacionalnom nivou? Da, da, kako da ne, pa da vam kažem, izuzetno sam i zadovoljan informativnim programima, tako da sve zavisi od same osobe, da li želi biti informisan ili ne. Sad imamo zaista puno mogućnosti da se informišemo, a pogotovo, evo da vam kažem, našim lokalnim medijama sam prezadovoljan. Tako da dobijemo informacije u pravom vremenu i zaista se zna sve šta se radi i dešava u gradu. Na početku govorimo o saradnji Pirota i Nemačke nevladine organizacije HELP. Ovo je saradnja koja traje duže od 10 godina, ali i o programima zapošljavanja. To su teme večerašnjeg prvog premotavanja. Nemačka organizacija HELP realizuje u Pirotu projekat podrška socioekonomskoj stabilnosti u regionu Zapadnog Balkana. Ukupna vrednost projekta za Leskovac, Medveđu, Niš, Svrljig, Pirot i Mionicu je blizu 3 miliona evra. Ovih dana održavaju se prezentacije programa. Nudimo im grantove u opremi u vrednosti 2400 eura. Njihove obaveze su finansijsko učešće sa 20%, 8 sati društvenog korisnog rada i pohađanje poslovne obuke koje HELP organizuje. Za programe zapošljavanja u ovoj godini iz gradskog budžeta izdvojeno je 19 miliona dinara. Donete su odluke za sprovođenje ovih mera i uskoro se očekuje realizacija. Konkursi su raspisani svi izuzev subvencije za samozapošljavanje za koje smo predali zahtev Nacionalnoj službi za zapošljavanje sa ciljem učešća u sufinansiranju ovog programa. Nastojimo da naših 3,2 miliona uvećamo sa njihovim sredstvima i da odobrimo veći broj subvencija na kraju nakon raspisivanja javnog poziva. Taj javni poziv će verovatno jula meseca uslediti. Ono što je završeno jesu konkursi za dodelu subvencije za teže zapošljiva lica. Imali smo prvi presek stanja 25. marta i doneli smo odluku o dodeli 6 subvencija privatnim poslodacima koji angažuju lice iz kategorije teže zapošljivih. Ostali su još 4 neraspoređene subvencije, tako da ćemo naredni presek izvršiti 25. aprila i pozivam sve privatne poslodacije koji žele da iskoriste ovu vrstu subvencije da uzmu učešće. Dakle, u toku su prezentacije ovog novog projekta HELP-a koji realizuje između ostalog i u Pirotu. I ovo je saradnja, rekao sam i na početku emisije, koja traje duže od 10 godina, podrška za preduzetnike i za neki način i za samozapošljavanje kroz određene programe HELP-a. Da, da, izuzetna stvar, veoma povoljna klima za svako ko želi da nešto pokrene svoje. Verovatno, svako od nas ima neku svoju ideju i svi mi kad sednemo i kad razmislimo o tim idejama, kažemo vrlo malo nam fali financije. Tako da je ovo dobro došlo i mislim da je to izuzetno pozitivna stvar. Koliko vidim, nije ovo samo za naš grad, ovo je na nivou cijele Srbije, ovde konkretno za gradove u istočnoj i jugoistočnoj Srbiji. Tako da kažem, trebalo bi, a ko nije u mogućnosti da eto radi na nekom drugom radnom mestu, da je već zapošljen, eto prave prilike da ljudi se skoncentrišu na taj HELP i na sve te mogućnosti koje HELP nudi. Ja sam eto par puta imao prilike da razgovaram sa ljudima koji su već učestvovali prethodne godine da kažem na tom sajmu i na toj prezentaciji, i uglavnom su ljudi zadovoljni. Znači, kažem, dovoljno je tog nekog malog financijskog, neke male financijske podrške da eto ljudi krenu.
ko zna, realizuju. I naravno da realizuju te svoje ideje, sve, te svoje programe. Da. S druge strane vidimo da se iz gradskog budžeta izdvajaju sredstva za programe zapošljavanja, dakle u pitanju je stručna praksa, javni radovi, takođe i kategorija teže zapošljivih lica, ali i za samozapošljavanje. Da, da, propratio sam i to i mogu vam reći da to stvarno funkcioniše maksimalno dobro, izuzetno je korisno za te mlade ljude kojima je potrebna ta stručna praksa. Otprilike znam brojka koje financira grad je 37 ili 8, čak vidim da je ove godine uključena i privatni sektor, da bi se omogućilo što većem broju ljudi da završi tu stručnu praksu. Jer ta stručna praksa, koliko ja znam, je prva stepenica ka zapošljavanju. Znači, u nekim oblastima bez te stručne prakse ne postoji mogućnost zapošljavanja. Tako da je to izuzetno korisna stvar. Da, da kažemo i podatak da je danas održan i sajam zapošljavanja koji organizuje filijala Nacionalne službe za zapošljavanje u Pirotu. Učestvovalo je 30 poslodavaca koji su ponudili oko 300 slobodnih radnih mesta. U nastavku emisije govorimo o aktivnostima javnih preduzeća, ovog puta o aktivnostima komunalca i javnog preduzeća za uređivanje i planiranje građevinskog zemljišta. Javno preduzeće Komunalac uspešno realizuje plan i program rada za ovu godinu. Nabavljen je i postavljen mobilijar u gradu, nabavljeni su novi kontejneri, u planu je nabavka novog vozila, a ekipe zelenila uređuju parkovske i travnate površine. Prva količina kontejnera, radi se o nabavci od 150 kontejnera, vrednost negde oko 4,5 miliona dinara i danas je stigla prva količina od 40, u toku naredne nedelje bi trebala da ta isporuka bude potpuna i da već od ponedeljka utorka krenemo da ih postavljamo na lokacijama u gradu. Dalje planovi su nabavka jednog vozila, radi se o kamionu takozvani putar. Ta nabavka bi trebala da bude za nekih 30 dana. Kupujemo dva usisivača, jedan imamo, verovatno ste ga videli, onaj usisivač na ulicama, treba da stignu još dva. U toku su radovi na rekonstrukciji trotoara u Takovskoj ulici. Radove izvodi preduzeće Zlatko Jovanović iz Pirota. Vrednost radova je 1.300.000 dinara. Zamena znači ivičnjaka i površine, degradiranih površina od asfalta. Predviđeno je montirati ploče, betonske ploče po celoj površini, negde u oko 300 i nekoliko kvadratnih metara. Na zahtev mesne zajednice 8. septembar uklanjanje krana koji je već 10 godina ugrožavao stanare zgrada i prolaznike u naselju Senjak. Kranje predstavljaju veliku opasnost za građane okolnih zgrada. Više od 10 godina se nalazi na ovom mestu zapušten i na inicijativu ljudi iz pre svega zgrada iza krana. Mesna zajednica 8. septembar je reagovala jula prošle godine i uputila zahtev gradskoj upravi i odeljenju za urbanizam grada Pirota. Na naš zahtev, a uz velike zasluge gospodina gradonačelnika Vladana Vasića i načelnika odeljenja za urbanizam Zorana Krstića i pre svega uz velike napore, došli smo do rezultata da je danas počeli su radovi na uklanjanju krana iza nas. I ja se nadam da će se u narednih 2-3 dana ovi radovi završiti i da će se kran pre svega prizemiti i neće predstavljati u budućnosti opasnost za naše sugrađane. Eto, videli smo na početku ovog bloka Komunalac uspešno realizuje, dakle, plan i program rada za ovu godinu, nabavka kontejnera, rekao je direktor ovog preduzeća, uskoro nabavka i novog vozila, konkretno kamiona. Da, da, vidi se dovoljno izaći na ulicu i primećuje se to, primetno je to angažovanje našeg Komunalca. Dovoljno je samo pogledati njihove ljudi koji rade na zelenim površinama, imaju sve ove neke svoje uniforme, ljudi koji se bavi higijenom takođe. Dosta je dobra organizacija po tom pitanju, svaka čast, evo vidim i ove kontejnere menjaju, i ne samo je kontejnere na koje smo mi navikli, nego i ove, kako se zove, ove fiksne
žardinjare, da. Znači betonske. Vidim da i njih betonske, lepe su ovako estetski i stvarno se trude se da ulepšaju naš grad i po tom pitanju s moje strane sve pohvale. Šta bih još rekao, verovatno vidim da i razmišljaju na tu temu i sređivanja okolnih sela. Evo ja sam baš na putu prema Krupcu video u vikend naselju, pored vikend naselja Sveti Jovan i tu vidim kontejnere u ovim bližim selima Pirotu, takođe vidim isto postavljane kontejnere, tako da opet sad sve zavisi od nas. Znači, bitna je ta svest u ljudima da poštuju to što je tamo postavljeno i kad smo se već dotakli te neke naše kulture, eto da se vratimo u ne tako prošlo vreme, kada smo imali problem oko ovih reka i svega toga, znači čišćenje i velika pažnja je potrebno posvetiti tim odvodnim kanalima da ne budu problemi kada eto dođe malo veća količina vode. Imali smo sada priliku da vidimo i kako izgledaju i kako teku radovi u Takovskoj ulici, izuzetno prometna ulica u gradu, da. Rekonstrukcija trotoara je u pitanju. Da, tako je. Evo, radi se na tome, lokalna samouprava se maksimalno trudi da ulepša ovaj grad. Evo, konkretno pričamo o tom delu, o tim ulicama, o tim ulicama i naravno sve oko tih ulica, znači evo vidimo to što se uradilo u baš užem centru grada, evo sada se radi malo šire, da kažem na ovaj drugi ili treći krug, kako to se stručno kaže, taj trotoar, pretpostavljam da će to biti nešto slično kao što imamo ovde bliže centru sa onim lepim pločama, tako da bi ljudi stvarno trebali da budu zadovoljni i prezadovoljni životom što se tiče tog eksterijera i stvarno svaka čast na tome. Da. I još jedna tema, radilo se na uklanjanju krana koji je već 10 godina bio u naselju Senjak i to na inicijativu dakle meštana i na zahtev mesne zajednice 8. septembar. Da, evo vidio sam ja taj prilog i dosta boravim na stadionu, tako da taj kran bode oči svima. Pa šta da vam kažem, znači veoma je bitna stvar ukloniti taj kran iz dva razloga. Prvi najbitniji razlog je sigurnost. Znači sigurnost, tu na kraju kraja u blizini je škole Mladost, tu je naselje, nikad se ne zna, to je ta, da kažem, baš kran, ja ne znam, sigurno preko 10 ili 15 godina je na tom mestu fiksiran. Ko zna šta može njemu činiti vetar i jednostavno, ne daj Bože da dođe do neke velike katastrofe. To je jedna stvar. Druga stvar, na kraju krajeva, kada se taj kran demontira, vrlo lako se može upotrebiti na nekom mestu gde je on potreban. Znači, taj neki mali remont, sređivanje tog krana i naravno staviti se u funkciju. Tako da, da kažem, eto, neka dupla koriste. Da. O problemu napuštenih pasa govorilo se minule nedelje i u Beogradu na okruglom stolu koji je organizovala Nacionalna alijansa za lokalni ekonomski razvoj. Osim ove teme govorimo i o subvencijama u oblasti poljoprivrede Gradske uprave Pirot. Gradovi i opštine u Srbiji su za 6 godina isplatili najmanje 25 miliona evra na ime odšteta zbog ujeda napuštenih pasa, a 77.500 građana su bili žrtve napada, saopšteno je iz NALED-a, posle okruglog stola koji je NALED u Palati Srbija organizovao u saradnji sa Organizacijom za poštovanje i brigu o životinjama, Ministarstvom poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede i Ministarstvom državne uprave i lokalne samouprave. U Pirotskom azilu svakodnevno je smešteno od 220 do 250 pasa. Meni je drago da se to podiglo na neki viši nivo, da se zainteresovao i NALED i u stvari cela Srbija, republička vlada, jer se radi o problemu koji je stvarno veliki. Mi smo kao komunalac ovde to dobili u neku nadležnost, da kažem, da to radimo, a potpuno usamljeni sa zakonom koji nije baš bio dovoljno precizan i dovoljno dobar, ako tako može da se kaže. I mi smo tu borbu vodili, evo, 4-5 koliko već godina, koliko imamo azil i da kažem da stanje nekako držimo pod kontrolom. Prošle godine smo radili dogradnju azila, tako da sad imamo nešto veći prostor, verovatno ćemo tamo stići do broja od 300 pasa, ali je to, eto, pokazalo se malo da bi se to baš onako primetilo na našim ulicama. Inače se trudimo da što veći broj pasa sterilišemo, čipujemo, vakcinišemo, da i ako dođe do ujeda, da ti ujedi
ne budu zarazni, a svakako su opasni, ali da ne budu zarazni. Tako da eto, ta neka naša mala borba ovde traje, ali nadam se da bude bolje kada se eto, svi uključe i da i taj problem nekako rešimo. Gradska uprava Pirot izdvojila je 58 miliona dinara za fond za razvoj poljoprivrede. Za direktne subvencije namenjeno je više od 2/3 sredstava. Konkurs je raspisan pre nekoliko dana. Konkurs je otvoren dok ima sredstava. Obično to bude negde do oktobra meseca, tako da nema razloga za žurbu. Subvencije su, dakle, za kupovinu žive stoke. Tu su i mesno i mlečno govedarstvo, ovce, koze, znači reč je samo o kvalitetnim umatičenim životinjama koje se čuvaju za priplod, a nikako za tov i za klanje. Sve vrste mehanizacije, bilo za ratarsku, povrtarsku ili voćarsku proizvodnju, tu su sadnice kvalitetne, znači iz sertifikovanih rasadnika za zasnivanje zasada, podizanje plastenika, oprema za plastenika, stenike. Takođe interesantno je, znači, sufinansiraju se protivgradne mreže. U pirotskom kraju počela je setva kukuruza. Dakle, na okruglom stolu koji je NALED organizovao, posle toga je saopšteno iz NALED-a da su gradovi i opštine za 6 godina isplatili najmanje 25 miliona evra na ime odšteta zbog ujeda napuštenih pasa. I sada smo čuli da je u pirotskom azilu između 220 i 250 pasa i očigledno je ovo problem koji je na nivou čitave Srbije. Da, upravo ste, pa eto, očito iz ovog priloga se vidi da je stvarno problem, naravno ne samo u našem gradu, nego u skoro svim mestima u Srbiji, već i manje nebitno, jeste problem, datira taj problem odavno. Ovde se vidi sukob dve stvari. Ovde se vidi sukob, recimo, lokalnih samouprava ili opština, koje bi želele možda da u nekim gradovima da se to što pre i brže reguliše. Međutim, s druge strane, koliko vidimo i znamo, postoje ova udruženja za zaštitu životinja, ta društva, koja eto, jednostavno lobiraju ka tome da jednostavno se humanije postupa prema tim psima, što je naravno sasvim pozitivno. Verovatno i sama ta procedura oko smeštavanja i oko rešavanja problema tih pasa, lutalica, dovodi do toga da eto, mi na ulici imamo dosta tih pasa, što naravno predstavlja opasnost pre svega za malu decu, za ljude i u samom centru grada i eto da kažem na periferiji konkretno. Imao sam puno prilike da viđem ne samo ovde pored sportske hale u gradu, nego da viđemo te pse lutalice i na kompenzacionom bazenu, a tamo znamo da ima dosta šetača. Tako da je to opasnost, to predstavlja opasnost za koju mora što pre da se nađe rešenje. Eto da apelujem i na gradsku upravu našu, na lokalnu samoupravu, naravno da ako je moguće da se uz pomoć, kao što vidimo u prilogu, uz pomoć države, da se prošire malo ti kapaciteti tih azila, da jednostavno naš grad, ljudi, naše stanovništvo bude zaštićeno. Tako da to je sasvim normalno da svi mi želimo biti sigurni na ulicama kad izađemo i naravno ovom prilikom bi želeo da apelujem i to na vlasnike pasa, koji sa svojim ljubimcima šetaju, znači da to stvarno bude uvek sa povodnicima i koliko ja znam moraju da nosi korpe. E sad, to sad ne zavisi više od samih vlasnika, verovatno oni bi to možda ispoštovali da se malo više ta procedura poštuje, taj zakon. Znači ako piše u zakonu da mora da ide sa korpom, znači to mora da se ispoštuje. Da. Kada govorimo o drugoj temi o kojoj smo i takođe izveštavali minulih dana, to su subvencije u oblasti poljoprivrede koje se izdvajaju u okviru Fonda za razvoj poljoprivrede gradske uprave Pirot. Između ostalog, deo subvencija i za proizvođače koji žele da u skladu sa novim pravilnikom registruju preradu malih količina proizvoda, ali i u drugim oblastima poljoprivrede. Da, eto, vidi se da ima i u ovoj situaciji, kao iz jedno od onih prethodnih tema gde smo govorili o malom biznisu i tome da i ovde postoji ta mogućnost, naravno gore sa nivoa Ministarstva poljoprivrede, koliko vidim, trude se i cilj im je da eto, pomognu i da kažem ove naše male poljoprivrednike.
Znači, kad kažem male poljoprivrednike, mislim na ljude koji u hektarima, arima nemaju veliku količinu zemljišta, ali eto, kao malo pre što sam rekao oko tih ideja, verovatno imaju ljudi ideje, verovatno mogu naći svoj proizvod na tržištu i eto pomoći našeg ministarstva, tako da je izuzetno pozitivna stvar. I za poljoprivrednike i za stočare, dakle, subvencije. Tako je, naravno, i za poljoprivrednike i za stočare. Naš kraj je poznat po toj nekoj stočarskoj, po nekoj toj stočarskoj, da kažem, istoriji, po stočarstvu, da, znači, ne bi trebalo da odustajemo od te naše tradicije i trebalo bi na Staroj planini, kao što svi znamo, nekada je bilo, Stara planina je bila puna ovaca i puna stoke, tako da jeste turizam i sve, ali trebalo bi i da se na to malo više obrati pažnja. Sada govorimo o temama iz oblasti ekologije i zaštite životne sredine, između ostalog o aktivnostima šumskog gazdinstva Pirot, ali i o prezentaciji predstavnika jedne firme iz Poljske koja je juče održana u Pirotu. Šumsko gazdinstvo Pirot obeležilo je Nacionalni dan zaštite prirode organizovanjem edukativne radionice za učenike osnovne škole Vuk Karadžić. Stručnjaci su deci prezentovali vidove zaštite prirodnih bogatstava i način upravljanja zaštićenim područjima. 22. april, gde ćemo odavde krenuti na Sarlah i izvršiti pošumljavanje i zelenjavanje jedne površine sadnicama crnog bora, a također ćemo i saditi dekorativne vrste da ulepšamo taj lokalitet koji jeste jedno malo izletište ovde kod nas u Pirotu. Predstavnici poljske firme Equipo Balkan DOO održali su u Pirotu prezentaciju iz oblasti ekologije i zaštite životne sredine u praksi. Nije isključivo neki finansijski, da kažem, značaj, nego je pitanje malo edukacija i malo pomoć vezano za predpristupne fondove, da vidimo koliko možemo da pomognemo gradu Pirot i da damo neki naš skromni doprinos. Evo, znate, kao što ste rekli malo pre, da smo mi pre par godina napravili našu sanitarnu regionalnu deponiju, koja funkcioniše sve bolje i bolje. Očekujemo da ovim dolaskom, a i narednim dolaskom ostalih firmi koji funkcionišu ovde u Srbiji, da napravimo da i drugi deo deponije počne da radi sledeće godine ili tamo sledeće, a da otpad selektiramo na kako treba i kako zakon nalaže. Kao direktor javnog komunalnog preduzeća regionalne deponije je vrlo značajno da u narednom periodu, kada konkretno ulazimo u realizaciju projekta i primarna selekcija koja podrazumeva odlaganje otpada na izvoru otpada, mokri i suvi otpad, i kada ulazimo u sekundarnu separaciju komunalnog otpada, da imamo određena saznanja, određene iskustva i određena znanja. Eto, najavljuju pošumljavanje Sarlaha i šumskog gazdinstva Pirot u nedelju. Da, svaka čast, odlična ideja. I Park prirode i šumsko gazdinstvo, znači, stvarno maksimalno rade, maksimalno se trude, naravno, ne samo naša Stara planina, nego i, eto, nama bliži Sarlah. I koliko vidim i koliko znam, to će biti u saradnji sa školskom omladinom, je li tako? Tako su rekli. Da, sa đacima. Sa đacima, tako da to nekada u stvari bilo, nekada smo, ja se sjećam, imali onaj pokret Gorana gde je to bilo masovnog okupljanja i eto opet neke koristi i za njih, to je neko druženje van tih škola, van časova i naravno pošumljavanje, to pošumljavanje znamo koliko je korisno, znači pre svega čist vazduh, drugo što kažu to su pluća naše grada, drugo pored ovih naših parkova, drugo naravno korisna stvar je i zaštita samog zemljišta gde se to sadi, da ne bi dolazilo do tih erozije i do tih problema koje stvara erozija. Tako da je izuzetno korisna stvar. Znam ove ljude koji su na čelu Parka prirode i šumskog gazdinstva, stvarno se maksimalno trudi, svaka čast, odlična ideja. Mnogo se govori o zaštiti životne sredine i u poslednje vreme, svakako izuzetno važna tema generalno u svetu danas, ne samo u Srbiji i u gradovima. Videli smo juče prezentaciju jedne firme o odlaganju otpada između ostalog i zelenoj, takozvanoj zelenoj energiji. Najavljuje se i dolazak drugih firmi koje će takođe držati prezentaciju ovim temom. Da, da, eto, u prilogu smo imali prilike da vidimo koliko se poklanja pažnja tome. Evo da vam kažem, sticajem okolnosti radimo u preduzeću gde se takođe veoma, veoma poklanja pažnja tome. Znači, mi u poslednjih par godina
se poštuju maksimalno te procedure, znači svaka vrsta otpada ima svoju boju kontejnera i naravno sve se to kasnije odvozi, reciklira i velika, velika korist je, to pričamo o preduzeću, naravno i na nivou grada, na nivou države. Vidim da se dosta poklanja pažnja tome i veoma, veoma korisna stvar je. Znači, opet dolazimo do toga da proradi ta svest nas, građana, da ispoštujemo ono što je, recimo, ako su kontejneri postavljani sa tim nekim raznim bojama, da kažem, nešto je za plastiku, nešto je za staklo, nešto je za običan otpad, da stvarno to ispoštujemo. Mi se svi divimo kad god neko od nas odi u inostranstvo, pogotovo tamo na zapadu, mi smo oduševljeni tom nekom kulturom i tom čistoćom, znači, ali eto, mora prvo kod nas da proradi ta svest i naravno, ako imamo prilike da ispoštujemo, da to i stvarno uradimo. Da. Sada sledi pregled tema iz oblasti zdravstva iz minulih 7 dana. Služba kućne nege i lečenja Doma zdravlja Pirot nema dovoljno lekara. Zbog obima posla ne mogu da budu uz pacijente sve vreme tokom davanja infuzije, a to je u pojedinim slučajevima obavezno. Ne možemo da stignemo mi u toku dana da obiđemo sve pacijente kojima je neophodno, pa se onda uglavnom dogovaramo. Ranije su pacijenti bili stari ljudi, iznemogli, na primjer nepokretni. Međutim, sada naši pacijenti postaju sve više onkološki pacijenti. Njihove potrebe su sasvim drugačije prirode. Nisu potrebe samo njihove, nego su potrebe i porodice koji su tu pored njih. Tu su uglavnom mlađi ljudi. Tako da stari ljudi koji su nepokretni, koji žive sami, oni imaju svoje potrebe. A nama je prioritet da pružimo pomoć onima koji, na primjer, palijativnim pacijentima. U Pirotu je obeležen Svetski dan zdravlja. Ovaj dan je prilika za podsjećanje na značaj zdravih stilova života i prevenciju faktora rizika za nastanak najčešćih poremećaja zdravlja. Akciju povodom obeležavanja ovog dana organizovali su Crveni krst Pirot i Zavod za javno zdravlje, a danas je akciju povodom obeležavanja Svetskog dana zdravlja organizovao i Centar za prevenciju Doma zdravlja Pirot u ambulanti Pazar. Eto, čuli smo, služba kućne nege nema dovoljno lekara, čuli smo šta kaže načelnica ove službe, s druge strane obeležavanje Svetskog dana zdravlja i u Pirotu. Da, je to, da kažem, još jedan problem koji nekako iz ovog ugla, dok je ovaj zakon i dok je, da kažem sad, da li je to zakon ili pravilo o zabrani zapošljavanja, tu opet dolazimo do tog nekog vrzinog kola. Dakle, ne samo vjerojatno našem gradu i okolini, našoj okolini je taj problem, mislim da je to problem u celoj Srbiji. Vjerovatno čujem da postoji neka komisija gore na nivou ministarstava koja, eto, gde prioritetno odlučuje o tome, ali mislim da treba tu biti malo fleksibilni. Znači, ako stvarno vidimo da postoji problem oko broja ljudi koji bi to sve završali u isto vreme, da se dotaknemo i te teme, u isto vreme imamo tu nenormalnu migraciju. Znači, naše stručno medicinsko osoblje napušta Srbiju i ide u inostranstvo. Mislim da bi to, kažem, opet ponavljam, trebali biti malo fleksibilni i dozvoliti zapošljavanje, eto ovde konkretno ta kućna nega, to su, znači, u pitanju bolesni stari ljudi koji ne mogu otići do zdravstvenih centara i tih objekata, i mislim da bi to trebalo što pre rešavati na taj način. Zapošljavati mlade ljude kojima treba posao, a u isto vreme i za bolesne ljude koji će to biti stručno pregledani i naravno zaštićeni. Da. Dve akcije su organizovane u Pirotu povodom obeležavanja Svetskog dana zdravlja. Pre nekoliko dana akciju su organizovali Crveni krst Pirot i Zavod za javno zdravlje, danas i Centar za prevenciju Pirotskog doma zdravlja, i ovo jeste prilika, dakle, za podsjećanje na značaj zdravih stilova života i prevenciju faktora rizika. Ali eto, iz vašeg ovako iskustva u kontaktu sa prijateljima, svakodnevnom kontaktu sa drugim ljudima, koliko smo svesni o važnosti brige za svoje zdravlje svakodnevno? Pa evo, vidite ovako, družimo se, sarađujemo sa ljudima, naravno, socijalna smo bića, naravno, i bitna je stvar napomenuti da i pored svega toga koliko se alarmira i koliko se ljudi na neki način upozoravaju da vode računa o ishrani, da vode računa, pogotovo, da kažem iskreno, meni to je izuzetno bitna tema,
baš ova, jer eto u nekom mom krugu bliskih prijatelja ljudi znaju da baš poštujem taj način ishrane i da eto što bi se reklo koliko toliko još se živi taj na neki način sportski, da eto u isto vrijeme apelujem na ljude da vode računa u ishrani, znači da sve ono što lepo miriše, što bi rekli, što lepo izgleda za oko, da to nije uvijek sve zdravo. Nažalost, nemaju svi svoje voćnjake i svoje povrtnjake pa da se eto hrane, ali mislim da i na nivou države treba da se povede računa šta se sve dozvoljava po tim standardima, šta se sve prode. Znači ono što se nudi narodu, narod to kupuje. I kažem, trebalo bi da se povede računa barem koliko toliko da se vodi računa o samom tom rizičnom ponašanju. Znači, svi znamo da je rizično ponašanje i duvanski dim i neaktivnost i, kažem, ta ishrana. Znači, eto ja i mojoj rodbini, mojim prijateljima i bliskim saradnicima, kažem, apelujem o načinu ishrane i naravno obavezno voditi računa o toj nekoj fizičkoj aktivnosti, jer sad neko kaže produžava život, ali dovoljno je samo jednostavno ne izazivati sudbinu. Evo, to je to neko moje mišljenje. Da. Saradnja pirotskih škola sa školama iz inostranstva traje već godinama. Obrazovnu ustanovu u Pirotu neretko organizuju i tribine i druge aktivnosti posvećene važnim temama. I ove godine održana je opštinska smotra recitatora, a ovim temama u narednim minutama. Nastavljena je saradnja Srednje stručne škole iz Pirota sa Profesionalnom gimnazijom za ekologiju i biotehnologiju profesor dr. Asen Zlatarov iz Sofije. Učenici i profesori iz Bugarske boravili su u Pirotu. Prvenstveno i deci i nastavnicima da napravimo jedno poređenje kako radi druga škola sličnih profila, sličnog smera. Naš dolazak u Pirot ima tradiciju dugu 8 godina. Svaki put predstavljamo nove načine i nove metode kako radimo. Predstavljamo šta mi trenutno radimo, od čega se sastoji naš običan dan u školi, onda i to. Kada cijelo ideja na projekta je mnogo dobra. Ideja, odnosno projekat, je veoma zanimljiv. Učimo i družimo se, a ovo je treća godina kako dolazim u Pirot. Učenicima odeljenja 4-5 osnovne škole 8. septembar predstavnici izdavačkih kuća Novi Logos, Klet i Freska uručili su rančeve i majice koje su osvojili na nagradnom konkursu Moja škola iz snova. Slikali smo neke zanimljive fotografije i u učionicu dok glumimo i napolju dok se igramo i na fizičkom. I mi smo se igrali, razmišljali smo o našim časovima i kroz to smo pravili jedan film o školi iz snova. Naša poruka je make your school your dream school. Odnosno svako svoju školu može da pretvori u svoju školu iz snova. Predstavnici izdavačkih kuća poklonili su i knjige biblioteci škola, a škola za osnovno i srednje obrazovanje Mladost organizovala je tribinu pod nazivom Moje dete sa smetnjama u razvoju i ja. Ono što je roditelju najviše potrebno, pored ovih, da kažem, državnih servisa, to je obrazovanje, dnevnih boravaka i tako dalje, to je savjetodavni rad. Glavni cilj je podrška roditeljima dece sa različitim smetnjama. Znači, nije akcenat samo na decu sa autizmom, nego na decu sa različitim smetnjama. U čitaonici Narodne biblioteke u Pirotu održana je tradicionalna opštinska smotra recitatora za učenike osnovnih i srednjih škola. Ja sam recitovala pesmu Super zvezda Nikoleta, međutim, mi smo hteli da promenimo ime Nikoleta u dana, pošto hteli smo da bude malo lepše i da se dočara da dođe do znanja da sam ja ta super zvezda. A za spremanje smo se spremili možda čak i mjesec dana. Konkretno sada smo vidjeli kako izgleda saradnja Srednje stručne škole sa gimnazijom iz Sofije. Dakle, učenici iz Bugarske sa svojim profesorima su boravili u Pirotu i rekao je sada i direktor Srednje stručne škole, prilika da se iz godine u godinu razmenjuju iskustva, ali i da se vidi napredak u radu jedne i druge škole. Da, izuzetna prilika da jedni od drugih nešto nauče, da samim tim tim druženjem da dođe do te razmene iskustava,
Sofija kao Sofija je veliki grad, u stvari to je glavni grad nama susedne Bugarske i verovatno možemo mnogo što šta, da ne kažem naučiti, jer naravno mi znamo da su naše škole izuzetno kvalitetne sa izuzetno kvalitetnim kadrovima i naravno pametnim i dobrim đacima, ali kažem svako ima neko svoje iskustvo, znači ovo je nama susedna država, oni su već u Evropskoj uniji, verovatno imaju dodira nekih tema i nekih stvari koje oni rade koje bi eto i nama dobro došli. Ovde konkretno što vidimo u ovom prilogu, ja bih samo zamolio apelova ako bi moglo da to bude što češće. I naravno i sa drugim školama. Mi imamo priliku i znamo da gimnazija izuzetno dobro sarađuje, tehnička škola je u vrhu škola naših u Srbiji, ako ne i najbolja, tako da kvalitetna stvar je znači, i za osoblje škole i za naravno za đake. Videli smo i izveštaj sa tribine koje je organizovala škola Mladost, pre svega rekla je direktorka škole, glavni cilj je podrška roditeljima sa dece sa smetnjama u razvoju. Da, da, naravno, nažalost, postoje takva deca, evo vidimo ta inkluzija, kako se to zove, znači vidimo da i to funkcioniše. Dobro je da ta deca budu uključena u taj neki svakodnevni život i u te neke, da kažem, aktivnosti koje druga deca imaju i naravno pomoć, velika pomoć i od velike koristi za roditelje koji stvarno su prvi na udaru, da kažem, koji se prvi bore da toj svojoj deci omoguće što normalniji život. Izuzetno, izuzetno korisna stvar, naravno. Da. Takmičenje recitatora, veliko je bilo interesovanje školaraca. Da, svaka čast, na kraju krajeva i samo to recitatorstvo možda iznedri neke i umjetnike i glumce. Znamo da veliki broj naših glumaca je poteklo, da kažem, iz tih dramskih recitatorskih sekcija. Naravno, veliko plodno tlo, u stvari plodno tlo, da eto, u stvari mi nemamo, da imamo lepu i slatku budućnost po tom pitanju. Znači, i ta umjetnost je veoma bitna. Videli smo da je nagrađeno celo odeljenje sada osnovne škole 8. septembar koji su onako zajednički napravili taj videoklip i prikazali svoju školu iz snova. Svaka čast, sve pohvale toj deci, to bi trebalo, ja mislim, eto ovde proprati se ovde kod nas na lokalu, ali ja mislim da bi to kao što je slična stvar bila sa odeljenjem, u stvari ne, sa celom generacijom iz gimnazije, znamo kako je bila ona akcija, tako da bi to trebalo i na nacionalnom nivou da se proprati i naravno da se ta deca ako ništa drugo barem pohvale i eto podstreka da i dalje razmišljaju na taj pozitivan način. Da, kao što su to bili maturanti pirotskih. Tako da, evo njih sam baš pomenuo i znači to je stavilo utisak i stvarno, stvarno izuzetno korisna stvar, znači oduševili su mi svakim čast. Da, pirotski učenici redovno su uspešni na brojnim takmičenjima. Iz različitih oblasti. Znači, eto, dolazimo do zaključka da imamo izuzetno pametnu decu i da se izuzetno dobro radi sa njima. Znači, gde god da odu naša deca na tim takmičenjima, dolaze, da li je to u pitanju sportska takmičenja, da li je u pitanju neka stručna praksa, da li je u pitanju neki stručni predmet, stvarno iz Srbije, to sada da pohvalimo i naš grad i samog našeg grada, ja stvarno mislim da je interesantno da imamo toliki broj pametne dece i naravno trebalo bi se obratiti pažnje na tu decu da dozvolimo da u stvari ne dozvolimo, eto da budem precizni, da ne dozvolimo da posle završetka školovanja napuste i grad i Srbiju i eto ostajemo bez takvih kvalitetnih kadrova koji će verovatno sutra možda unaprediti i grad i državu. Znači obavezno obratiti pažnju na to. Evo da vidimo kakve su rezultate postigli pirotski đaci u minulih 7 dana. Bilo je dosta uspeha na različitim takmičenjima. Jovan Kostić, učenik 6. razreda osnovne škole Sveti Savo, osvojio je prvo mesto u polufinalnoj rundi međunarodnog takmičenja u znanju engleskog jezika HIPO u kategoriji HIPO 2 i time se plasirao u finalnu rundu takmičenja koja će se održati u Italiji 12. i 13. maja. Na takmičenju iz oblasti turizma pod nazivom Suvenir i promocija turizma i lokalnih identiteta u organizaciji Univerziteta Singidunum u Nišu, dve ekipe iz Pirotske gimnazije podelile su prvo mesto i ubedljivo pobedile u konkurenciju
konkurenciji od 16 ekipa iz istočne Srbije. Na međuokružnom takmičenju iz hemije koje je održano u Niškoj gimnaziji Bora Stanković, učenici Pirotske gimnazije Vladan Vasić, učenik drugog razreda, Aleksa Stojiljković, učenik trećeg razreda i Nikola Manić, učenik četvrtog razreda, izborili su plasman na republičko takmičenje koje će se od 11. do 13. maja održati na Hemijskom fakultetu u Beogradu. Na okružnom takmičenju književna olimpijada koja je održana u Pirotskoj gimnaziji, Ljubica Mladenović, učenica prvog razreda i Ana Radovanović, učenica trećeg razreda, plasirale su se na republičko takmičenje koje će 13. maja biti organizovano u Sremskim Karlovcima. Uspešni su bili učenici tehničke škole. Na 25. republičkom takmičenju učenika saobraćajnih škola u Požarevcu, Filip Manić, učenik trećeg razreda, osvojio je prvo mesto u kategoriji vozač motornih vozila B kategorije, dok je Mladen Dinčić, također učenik trećeg razreda, u istoj kategoriji zauzeo treće mesto. Na 9. državnom takmičenju iz multimedija, tim učenika tehničke škole iz Pirota u ukupnom plasmanu osvojio je prvo mesto. U pojedinačnoj konkurenciji Vanja Ilić zauzeo je drugo, Lazar Ignjatović peto, a Andrija Tošić šesto mesto. Škole Sveti Sava i Vuk Karadžić dobile su i twinning oznake. Eto, sada smo čuli kakvi su bili uspesi učenika i osnovnih i srednjih škola i malo čas ste i pomenuli te stručne predmete, u ovom slučaju to su bili učenici tehničke škole, gimnazijalci na takmičenju iz oblasti turizma, eto. Svaka čast, znači, ovo kažem, opet ponavljam, znači, ovo treba čuvati kao malo vode na dlanu, znači, ovu decu i verovatno će ovakvim radom, stručnim radom i ovaj ponašanjem prema toj deci da iznedri verovatno još dosta takvih talentovanih, da kažem, eto, kadrova i taj talentovane dece, koje verovatno sad u ovom momentu i ne znaju da su za nešto talentovane, međutim njih treba podstaći da nešto rade. Znači, meni to izuzetno prijetno i drago kada vidite, evo konkretno mi u našem klubu radimo sa decom, pa vidite kada ste ih posle par meseca nešto naučili, znači to nisu više ona deca koja su bila pre toga. Još jedno znanje, još jedna stvar u njihovom životu, da je to znaju nešto više. Tako da kažem, vraćam se na ovu temu, stvarno treba poštovati i rad tih ljudi koji rade sa tom decom i naravno obratiti pažnju, ako je moguće, podstaći još nekim programima, nekim akcijama da dolazi. Deca su sad u tom uzrastu da u njima vlada taj neki takmičarski duh. Znači, ne mora to biti sport. Znači, mi znamo, postoji razni kvizovi, razne stvari gde se razvija taj intelekt i mislim da bi eto i na tu temu isto trebalo se razmišljati. Sada govorimo o temama iz oblasti kulture. Istorijski arhiv Pirot realizovat će još jedan projekat digitalizacije. Otvorena je nova izložba u galeriji Čedomir Krstić. Ministarstvo kulture i informisanja odobrilo je Istorijskom arhivu Pirot pola miliona dinara za realizaciju projekta pod nazivom Mikrofilmovanje sa digitalizacijom matičnih knjiga rođenih, venčanih i umrlih verskih organizacija i ustanova sa teritorije Pirotskog okruga. Značajan je u tom smislu što ćemo mi sa realizacijom ovog projekta realizovati do kraja našu prvobitnu ideju, a to je da se celokupna predratna arhivska građa iz našeg arhiva digitalizuje. Opština Babušnica dobila je 4 miliona dinara od Ministarstva kulture i informisanja za realizaciju projekta Karavan kulture. Babušnica i Bujanovac, to su jedine dve malo nerazvijene opštine koje su dobile po konkursu sredstva. Mi smo dobili sredstva oko 4 miliona, utrošit ćemo ih za adaptaciju krova Doma kulture, što je neophodno bilo u ovom momentu. Projekat će biti realizovan u okviru programa Gradovi u fokusu, a u okviru ovog programa 4 miliona dinara dobio je i grad Pirot. U galeriji Čedomir Krstić otvorena je izložba slika Jelene Milovanović. U tom momentu kad sam ja slikala slike, nalazila sam se u nekoj okolini koja je u stvari bila na neki način neprijateljski raspoložena za moje slike i za mene. I samim tim uticajem, to jest neki uticaj koji je okolina vršila na mene, ja sam preko toga nekako izrazila to i u svojim slikama. Zbog toga je u stvari ove modele koje su mi pozirali uglavnom izgledaju usamljeno i nekako ostavljeni sami. I eto, čuli smo, od ministarstva su sredstva dobili i Pirot, ali i Babušnica u okviru programa Gradovi u fokusu. Istorijski arhiv Pirot će realizovati još jedan projekat digitalizacije, takođe dobio je sredstva od Ministarstva kulture i informisanja. Da, to je samo, koliko vidim i pratim to, to je samo jedno nizu aktivnosti našeg istorijskog arhiva.
Evo gledam kako je gospođa Ivana Kostadinović došla, tamo se mnogo, mnogo stvari promenilo u pozitivnom smislu. Znači, vidim organizuju se maltene, prođe par meseca i uvijek je neka, da kažem, organizacija u galeriji, uvijek je neka izložba. I da vam kažem, dosta korist ima toga i preko ovih društvenih mreža se samim tim, ne samo naš istorijski arhiv, nego bilo koja organizacija na neki način reklamira samu sebe. Znači, određene spise, određene papire koje nikad u životu mi ne bi mogli da vidimo, dovoljno da se to izbaci i eto vidite da ljudi polako postaju interesenti toga. Znači, pošto je meni tamo u Komšiluku, pored naših radiokluba i istorijski arhiv, vidim da je dosta posvećena na ljudi toj nekoj istoriji. Kad kažem istoriji, ne samo njihovoj ličnoj, nego istoriji grada, istoriji ovog regiona. Tako da kažem, i pored svega toga što se radi izuzetno dobro, ovi ljudi koji rade tamo stvarno su maksimalno predani svom poslu. Evo čujem da se sada već i neki projekat radi o tom depovu istorijskog arhiva i naravno eto, proširuju se kapaciteti gdje će da se skladišti taj materijal koji će nekad nekome možda biti od koristi. Tako da svaka čast za te akcije. Da, pomoć ministarstva ustanovama kulture, ali i lokalnim samoupravama, i to kroz ovaj program Gradovi u fokusu. Pa dobro, u suštini novca nikad dosta. Možda bi moglo i to da to je diskutabilno da li je dovoljno, da li je možda potrebno više davati, jer iskreno da vam kažem, ja koliko vidim, naš grad je, da kažem, u vrhu u Srbiji u mnogim aktivnostima, tako da bi trebalo, vidimo, sve te aktivnosti po tom pitanju su stvarno izrazite i možda bi ministarstvo trebalo malo više obratiti pažnju da je to ko je tako aktivan da na neki način da nagrađuje te gradove, da nagrađuje te organizacije i naravno u nekim narednim planovima da se možda i malo više pomaže tim organizacijama kulturnim. Pominjali smo sport i kroz emisiju i kroz neke druge teme, sada govorimo konkretno o sportskim dešavanjima. Atletičar Jovan Delčev osvojio je bronzanu medalju na prvenstvu Balkana u sportskom premotavanju i rezultati ostalih pirotskih sportista. Pirotski atletičari, brzohodači, učestvovali su na prvenstvu Balkana koje je održano u Ečkoj. Jovan Delčev je u juniorskoj konkurenciji osvojio bronzanu medalju na 10 km, dok je Danica Gogov bila peta u hodanju na 20 km. Radnički je poražen u Gornjem Milanovcu od Metalca rezultatom 2:1. Košarkaši Pirota poraženi su od Mladosti i Smederevske Palanke rezultatom 82:69. Ženski rukometni klub Pirot je u Pančevu poražen od istoimene ekipe rezultatom 31:28. Podmladak Radničkog je u Inđiji poražen 0:4 od istoimene ekipe. Šesti po redu turnir u ubrzanom šahu, osnovac na potezu, odigranju u Nišu. Učestvovali su i kadeti šah kluba Časti Slava. Jovan Đelić je osvojio 4 poena i zlatnu medalju u grupi kadeta 2006. godište. Nikola Lilić osvojio 4 poena i 4. mesto u grupi kadeta 2005. godište. Naša sugrađanka Mila Đorđević igra odbojku u Beogradskoj Crvenoj zvezdi. Po završetku sezone u Pirotu je na kratkom odmoru. Bila je gost i naše televizije i govorila o svojoj karijeri, protekloj sezoni i planovima za budućnost. Do sada sam, što se mene tiče, iskoristila svaku šansu koju sam dobila. I od kad je bila trener Mirjana Musuli i sada trener Aleksandra Vladisaljeva. Nadam se da će to biti i dalje tako i da ću u narednim sezonama biti prvi dizač ekipe. Eto, vidjeli smo i čuli smo između ostalog, pored rezultata, gošća naše televizije bila i Mila Đorđević, mlada odbojkašica koja je igra u Crvenoj zvezdi, i to je još jedan primjer kako pirotski sportisti i kada odu na studije nastave da se bave sportom u nekom drugom klubu. Svetli primjer, to je nešto u nastavku onih prethodnih tema gdje smo se dotakli malo i sporta, naravno više govorili o tim nekim školskim aktivnostima. Pa evo, kroz ovaj prilog, da kažem, bilo je tu malo šarenih informacija u smislu izuzetno pozitivnih i lepih, i nažalost, eto da kažemo, za naš Radnički koji se eto muči sa opstankom, koliko vidim i znam, to je pretposljednje mesto tih nekih 17 bodova koji ne garantuju opstanak. Ja iskreno vam kažem, lično dosta mi je žao toga na neki način. Ja sam dete Radničkog, tamo sam proveo dosta svog djetinjstva i mladosti. Tako da pomno pratim sva dešavanja, ali eto, što se kaže,
i ako ne bude ove godine onako kako treba, nadam se da će za godinu i dve opet biti ona stara priča da se Radnički vrati u ovaj to prvo ligaško društvo za Superligu, Bože zdravlje, ako bude to još bolje. Što se tiče ovih pojedinačnih uspeha, vidimo za ovog momka Delčeva koji imamo prilike da ih viđemo pored pruge tu i pored energane, kako da svakodnevno treniraju, svaka čast i toj deci i Peđi Krstoviću i Stefanu Ćiriću koji rade sa njima svakodnevno. Vidimo da stvarno maksimalno se trude i eto što se kaže, kada se radi uspeh je zagarantovan. Tako da i za, pričamo za Milu koja i pored svojih studentskih obaveza i školskih obaveza ona napreduje, tako da ovaj, ne mora da znači ako se ode na studijama da se ne može uspjeti i u sportu, samo treba imati volje. Bilo je zaista mnogo dešavanja u minulih 7 dana. Svaka čast. I sve ste lepo propratili, svaka čast. Da. Koji vam je ovako događaj ostavio najjači utisak od svih ovih o kojima smo govorili večeras? Pa vidite ovako, ja u suštini oko ovih sportskih, ova posljednja tema, znači to je nešto što ovaj, svakog ko je to da kažem je proveo u sportu ili raduje ili ne raduje, zavisi od teme. Naravno, iskreno da vam kažem, ovdje ne bih ništa posebno izdvajao, znači svaka tema ima neku svoju težinu. I da pričamo o ovoj deci sa tim posebnim potrebama, što se u njima posebna pažnja obraća, znači i svim tim nekim aktivnostima koje pomaže i grad i država, ja iskreno da vam kažem, sve su teme interesantne i svaka, kažem, tema ima neku svoju težinu. Međutim, šta znam, možda bi eto izdvojio oko, što možda posebno naš grad i naše ljudi interesuje, znači obavezno obratiti pažnju na ove pse lutalice. Znači, to je veoma bitna stvar, ovako gledano i studija nama je ovdje lepo i prijatno, ali nije lako i nije prijatno naći se ovaj u društvu njih 7, 8 ili 9 tih pasa lutalica. Naravno, pominjemo, tu su mala deca, tu su ljudi koji možda ne bi mogli tek tako da se odbrane, ali u svakom slučaju, eto, opet naglašavam, sve teme su interesantne, ali eto, ovo bih posebno obratio pažnju. Da se samo kratko pred kraj osvrnemo na aktivnosti radio kluba. Pomenuli ste malo čas da radite i sa decom koja su stalno kod vas u radio klubu. Nedavno su završili i polaganje onog testa za radio amatere. Da, to je polaganje stručnog ispita za radio amatera operatora. Pa evo da vam kažem, svakodnevne aktivnosti, to je tačno. Mi smo eto prošlog vikenda imali Skupštinu Saveza radio amatera Srbije, tamo smo imali svog predstavnika delegata, išli smo i izabirali, bilo je, tu je bio izbor predsjedništva i rukovodećih organa našeg saveza. To je što se tiče na tom nekom saveznom nivou, državnom, a što se tiče konkretno našeg kluba, vidite, u suštini mi svaki dan nešto radimo. Eto, digitalizacija naše opreme koja je neminovnost u ovo vreme. Imamo, kažem, i tu neku HD kameru kojom, eto, da ne kažem, eto, možda se preterano hvalimo, ali mislim da je velika korist od toga. Znači, kamera je montirana na jednu od ovih lokacija iznad Pirota i čemu služi? Služi, eto, tim nekim početnim požarima, sve ono što primetimo da je sumnjivo, obaveštavamo ove naše vatrogasnu spasilačku jedinicu i ove naše službe i ne daj Bože ovih bučnih voda koje je bilo i tu smo eto reagovali dosta puta na više mjesta gdje se nije ni znalo, mi smo preko te kamere detektovali gdje se formira, da kažem, to neko jezero. Što se tiče ovih aktivnosti naše omladine i naše dece, tačno je devetorica su polagali, svi su položili, čak imamo i mlade radiotelegrafiste, što, eto kažem, radiotelegrafija više nije nešto na profesionalnom nivou, ali vole deca to da rade. I eto, tako da kažem, aktivnosti su svakodnevne i stvarno smo prezadovoljni svim onim čime radimo i čime se bavimo. Hvala mnogo na ovom gostovanju i što ste iz svog ugla govorili o dešavanjima u Pirotu. Hvala i vama na pozivu, još jednom pozdrav i vama i vašim gledalcima, prijatno. I vidimo se u prostorijama radio kluba, da vidimo kako to izgleda na licu mesta. Da, očekujemo vas, eto, možete doći kad god želite da snimite taj prilog, izvolite. Hvala još jednom. Pratili ste još jedno izdanje emisije Skener. Do narednog četvrtka, prijatno.